Yeah, amici ponovo radi, intervjui na estradi, familija i drugari, vodari, zadrugari, u hotelu i u šari, sportisti, političari, stari i mladi, neko play, neko radi. Zdravlja malo bluda, stiže 13. runda, brate moj, ne da zakuntaš. Plesačice, pevačice, patulci, seksi, babice, ovaj show nema granice. Amici putalice. Amici Dobro večer, ste okej gosti, svi su gosti bili kao da poleće raketa, ovo pred početak, sad će špica, ovo ono. Evo nas večeras uživo u sastavu koji je sigurno sam najaktuelniji ove nedelje, nedelje koja je iza nas, mislim ja merim nedelju od utorka do utorka. S moje desne strane Jovana Jeremić, prvi put u emisiji, dobro večer. Dobro večer, bolje ti našao, prvi put kod tebe. Boga mi, ali prvi put kao gost. Kao gost. Ti si bila kod mene u emisiji još 2008. Ej, čoveče, kad je to bilo? Pre koliko godina? Ne mogu da izračunam se. Pa evo, 13 godina. I to sam bila u publici i sećam se, sedela sam iza Severine i eto, od publike do tvog ravnopravnog gosta ovdje. Eto, vidiš ti. Eto, i kako si ti sećao tad kad si bila? Pa znaš što, uvek si bio šarmantan. Moram to da ti priznam. Uvek si bio moj miljenik. Hvala ti. I ti se ovo baš dobro isticala. Uvek si imala dobra pitanja. Imala si nešto da kažeš, da pitaš. Slušaj, moram tu nešto da ti ispričam. Zapravo, mene ste najviše propagirali ti i Sanja Marinković. Ja moram to da kažem. Jel tako? Jeste, ja Sanju mnogo volim. Znači, mi smo krivci za ovo sve. Jeste. I oni su Sanji zamerali zašto Sanja Marinković meni daje toliko reči u publici, pošto je mena bila kod nje u oficini. I Sanja kaže, vidi, ja ne mogu nju da učutkam. Ona se pripremi za emisiju i šta sad razvali? I sad ja ne mogu da stavim flaster na usta, devojci. Tako je. Pa je tako bilo? Pa mislim, nema šta. I drago mi je to što sam tvoj gost večeras. Mislim da imamo mnogo toga da pričamo. Boga mi, evo, znači, napustila si Happy, prelazni rok, svašta se priča, da li prelaziš na Pink, čujem da si dobila stan u Beogradu na vodi. Neke nevjerojatne ponude, hoćeš nam otkriti večeras? Sve otkrivamo večeras. To, jes, dakle, bit će haos. Sa moje leve strane, Katarina Grujić, nikad bolje ni izgledala, ja ne znam šta je, koje su to magije, šta je to. Hvala ti, divaze, dobroveče tebi, dobroveče našim gledalcima kraj malih ekrana. Ove, kakve to magije koristiš? Joj, ne znam šta da ti kažem. Ne jedeš i treniraš? Pa samo ti, mislim da je, da, to, ne jedem, treniram, savršeno mi je u ljubavi, izbacila sam vrhunski hit malo pre nekoliko sati. A, lepo, pa i to ćemo da večeras imamo TV premijeru. Tako da ćemo, eto, večeras imati TV premijeru. Odlično, pričamo o svemu. E, onda trojka neverovatna, Sergej Pajić, Vukmob preko puta i Uki Ku Una. Ovaj, trojec koji izbacio pesmu Hipnotisana. Dobroveče Ogi, dobroveče našim gledateljima. Jako smo uzbuđeni. Čekaj, Daniel, ja tako, izvini, revu, delujem od tebe da si se toliko uzbudio. Da, da, da. Ja znam da tako delujem na muškarce, ali baš mislim... Seksualna tenzija u vazduhu, ja ne znam šta je. Pritom nisam se uopšte otkrila večeras. E, u tome je moć. U tome je moć jedne žene kad je zakopčena od ovde. A emituje seks. Da, da. Uuu, svaka čast. Svaka čast. I po prvi put DJ Mateo. Pozdravljam sve gledatelje i gledateljice. Velika mi je čast biti u vašoj emisiji sa ovakvim velikom društvom. Drago mi da sam s vama. Mateo, pa dobro, ti si bacio razne hitove ranije. Evo, sad si izbacio ovaj posljednji. Bilo je tu ozbiljni dueta nekad. Po čemu te možda najviše pamti? Pa mislim da me publika pamti najviše kad sam izbacio pjesmu sa Elitnim odredima. To je bilo 2014. godine. Ona si ja. Ta pjesma je stvarno bila veliki boom. Mislim da sad ima preko 26 miliona pregleda. I od tog dana, ajmo reći da je sve krenulo prema naprijed. Evo, već je sad 7. godina, idemo dalje. Bravo, bravo. Ej, za vas dvoje, i to Vuk, Sergej i Uki, kad sam ja stavio, kaže, brate, šta zove se, oni su neka sekta, brate, neke zmije, neke oči, neke tetovaže, šta je to?
A sekta. Dobro, ali vi niste u sekti nekoj zvaničan? Ne, to je samo za spot, jel? Ma, ajde, hoćeš ti da pričaš. Ljudi o sektama misle kao te stvari, tetovaže, odmah povezuju sa sektom zmije, odmah povezuju sa sektom, to ne je nikakve veze sa tim. Da. Ne, mora i to neko. Ne znaju da su sekte mnogo lepa stvar. Sjajna stvar. Uđi tu se. Mogli ja biti baš član. Neka. Da, sekta, da, proteze imate svi, sve buka, jel? Normalno. Da. Dobro. Ajde, pričat ćemo svemu tome. Prego što krenem, evo, sa ovim aktorom, šta je bilo protekle nedelje, izdvojili smo jedan video. Jovana, te pitam, šta se dešava, zašto si napustila Happy, da li prvo to smijem da te pitam? Možda mi pitaš šta hoćeš. Znaš, ja ne volim to. Prva ja kada radim... Sklonim ovu kapu, pošto ne smijem da piše. Slobodno. Prva ja kada radim emisije i kada radim jutarnji, ja ne podnosim to kad mi neko kaže, ovo može da me pitaš, ovo ne možeš. Ja pitam ono što ja smatram da treba da pitam. Tako je, evo ja pitam. A ja pitam uvek ono što interesuje narod. A ja znam da to interesuje narod, tako da možeš slobodno mi pitaš sve. Pa vidi... Nisi više bila Happy. Ne, znaš šta je poenta? 10 godina stvarno sam radila na toj televiziji i to je negde televizija koja je meni u srcu. Ja sam tu počela, ja sam tu nastala, ja sam tu napravila svoje ime i prezime i ponosna sam na to šta sam dala toj televiziji. Ostavila sam veliki medijski kapital Happy televiziji od 21 share u jutarnjem programu i dala sam cijelu sebe. Nisam nijednog momenta nisam povlačila ručnu ni po pitanju emocija i dušu i srce i stvarno je sve uvek bilo podređeno tom poslu. Ja često volim da kažem da sam ja bila venčana za tu televiziju, ne za svog muža i za svoju ćerku, ali znaš kako, u jednom momentu u životu imaš prioritet. Imaš prioritet, meni je prioritet sada moje dete. Kad kažem moje dete, vreme koje mogu da provodim sa svojim detetom, to je pod jedan. I pod dva, da svom detetu omogućim jedan lagodan život koji ona zaslužuje, samim tim što ima majku koja toliko radi i koja nije samo klasičan voditelj, jer ja to nisam. Ja volim za sebe da kažem da sam ja mozak operacije projekata koje sam radila i to je istina. Sve što su gledalci imali prilike da vide u informativnom programu, to sam pisala ja svojom rukom na svom tabletu, pošto je bilo priče da li su tablete ili tablet, na svom tabletu i tako će biti i u budućnosti. Jer negde narod je navikao od mene da sam ja žena iz naroda i da ja ne pripadam toj eliti i da ja nisam ta elita, jer ta elita mene najviše i komentariše na negativan način. A mene narod voli. I ja radim za narod. I jedino narodu dugujem nešto. Eto. Dobro. Ispitaću te o svemu tome i o tebi, ali znači više na Happy-u nisi. Pravi razlog je da se posvetiš porodici. Pravi razlog je da se posvetim svom detetu i da joj obezbedim život koji ona zaslužuje. Dobro. Da li ćeš nam otkriti toko večeri gde se tvoja karijera nastavlja dalje? Možda. Pa čekaj, ako kažem sad na početku... Pa ne, zato to živi gledao se podgreva. Pa čekaj, daj da vidim share. Evo, odmah smo skočili, idemo dalje. Pazi, ja sam opsednuta time, samo da znaš. Ali to je koliko je dobro, toliko je loše. Znam, ali ja sam specijalac u ovom poslu i ja sam čist, surovi profesionalac. I znaš kako kažu, ja ne prelazim. Molim te, nemoj da kažeš prelazim. Ja ne prelazim. Ja dolazim da ostanem i da pobedim. To je velika razlika. Dolazim? A gde? A pa sad... Otvoreno je tržište, ja sam žena sad na tržištu, znaš kako kažu, u prometu, u biznis prometu. Da, ko ti da najbolju ponudu. Pa, izvini. Dobro, ne, pričat ćemo i to šta bi... Koliko daš, toliko i dobiješ. A, znači, ovo što se pisalo o stan u Beogradu na vodi, od televizije Pink da si dobila? Duga emisija. Duga emisija? Da. Duga emisija. Duga emisija. Jer ja bih volao da to jeste, pošto bi... Ali vrti se nešto oko stana, vrti se oko stana nešto. Onda je bilo okej da ja dobijem stan, isto. Beograd na vodi, da ne bi ja morao da... Da ne bi ja morao sad da pređem na Happy. Pa čekaj, šta sada? Oće on i on stan. Ja ne znam što ćemo sada radimo. Brate, moraš reći šta me na pitanje. Čekaj, jedino da podelimo. Pa možemo da podelimo, to je veliki. Podelimo ti ja. Tako je. Meni dajte garažno mjesto, ja sam zadovoljan. Može i garažno i to se. Dobro, ljudi, prošlu nedelju pričat ćemo naravno i o zbiljnim ovim stvarima. Obeleži jedan snimak u autobusu. Ne znam da vidim vaše komentare. Molim vas, video. Pozovemo policiju! Pusti ga, moj telefon! Telefon moj! Telefon moj! Samo
Biste vidjeli svi ovo? Da. Nažalost, šta vi mislite o ovome? Je li okej? Ne, katastrofa. Bože, ne znam gde su roditelji od ove devojke i zašto toliko nasilja u posljednje vreme ima. Tako da ovaj klip samo pokazuje da niko ne treba se ugleda na ovo i niko ne treba ovako da se ponaša. Da, jer sad ako imam ja broj tvog dečka u telefonu, kak je sad... Vidim da je dosta bilo simpatično ljudima po društvenim mrežama, ali ne, ovo nije ni malo simpatično. Da. Nije simpatično, ali bori se cura za dečka. Pa to evo, ajde, slažem se, evo da pitamo i mlađa. Sergej, evo, Uki, vas dvoje sad. Jel bi bila frka sad ti da prođeš kod neke devojke njegov broj? Ne bi. Ne bi bila u autobusu. Ne bi bila u autobusu? Pa ne bi bila frka u autobusu. Oni su se ovdje posvađali zbog... Jer ima broj autobusu. Tako je, zbog dečka. O, jedno je viče, brišimo broj mog dečka, mi ne znamo šta je tu uzrok, čuo sam razne priče. Ali, evo, vi ste mlađi, zato pitam. Nasilje nikad nije rešenje. Tako je. Vrate, živimo u 21. vijeku, ono, sve može rečima da se reši. Nema potrebe za tim. Jeste ljubomori vas dvoje, Uki? E, ali nisam, popravio sam se, pre sam bio previše ljubomori. Imamo ovdje jednu vrlo simpatičnu situaciju. Koliko ti, Uki, imaš godine? Puno. Koliko? 20. 20? Ti kaži puno, šta će mi ono? Čekaj, 20... Ja imam malo, 29. Da, ja imam premalo onda. A koliko ti imaš, Sergij? Dovoljno. Šta to znači? To si dobacio do 18? Dovoljno, dovoljno. Pa sad ću. Kad? Za jednu mjesec, dva. Za jednu dvije godine. Za dva mjeseca, a sad znači ti si nešto stare. Pa dobro, znači ti si ipak onda zrelije i tu negdje rukovodiš ovom priču. Pa da. Dobro, okej. Ne zanima me ovo kako mladi danas reaguju, ti telefoni, društvene mreže, dobro, pričat ćemo. Vuče, tebi se svašta izdešavalo i promenio ti si, Boga mi, život. Iz korena. Jeste, prokomentarisao bih klip. Vozač nema masku, ne znam da li iko bacio pogled na to. Ako pogledate ponovo, vozač nema masku, tako da ugrožava ovaj... Epidemiološki mere krši, misliš? Da, pa dobro, ali čovjek je skočio da ih razdvoji, da ne bude situacija. I tu je ugrozio sve, ih ima. Što se tiče mog života, moj život je onako turbulentan u posljednje vreme, to mogu da kažem. Kad nije bio? Uvek je bio, da, ali sad je onako poprilično turbulentan. Malo sam, ja sam, što se tiče naše pesme, doći ćemo verovatno na tu temu. Naravno, lagano. Ja sam imao taj projekat odavno i nisam znao šta ću s tim projektom i nekako slušajući levo, desno, kako, šta, nekako sam došao na ideju da njih pitam, pustio sam njima jer nekako imali smo tu saradnju na TikTok i Instagram gde je pesma sjajno prošla, oni su samo učestvovali u spotu i onda sam rekao, ajde uradimo pesmu zajedno, što da ne, ako ništa drugo, bar ćemo ući u istoriju, imat ćemo nešto da gledamo za 5, 10, 15 godina. Uradili smo tu pesmu. Ja sam apsolutno zaboravio što sam htio da kažem. Ja sam gledala pesmu i sam veliki fan tebe i tvoje žene. Tvoja žena je inače jedna fenomenalna mlada dama koja je novinarka, koja je jako posvećena, dobra osoba, jedna poštena devojka. Ja je mnogo volim i veliki pozdrav za Olju. Hoćeš da je ubaciš to da ti budeš radila novo, što da ne? Uvek sve. Slušaj, ja sam neko ko obožava nove mlade ljude i nisam po tom pitanju uopšte sujetna. Čak i na televiziji, stvarno, gde sam radila do skoro, nove ljude sam totalno dovodila i neke nove klince. I u životu ću se truditi da iza mene u ovom poslu ostanu novi ljudi koji mogu da nastave i kad mene više ne bude bilo. I to je mnogo važno. Ja sada ćemo toko mislim, moći vidimo neke od tvojih talenata. Ti plešeš, igraš, imitiraš, ludnici. Ja moram da kažem nešto javno sada, ovako, milionskim auditorijumom. Ja sam pripremila jednu tačku večeras. Tačku, savršeno. Za tebe. Divno! Ali iznojila sam se noćas 3 sata koliko sam vežbala predogledalo. Kunim ti se, majke mi. Znači, imat ćemo tu privilegiju da vidimo tu tačku večeras. Imat ćete privilegiju. Nadam se da to neće biti tačka, nego jedan zarez, da to možemo i u budućnosti da uradimo. Tri tačke. Tri tačke, to. Tri tačke. Ok, prvo red kretenskih pitalica, šta bi radije? Katarina, šta bi radije? Šta? Nisam čula. Šta bi radio? Šta bi radio? Odlupao. Ovo su prvo čudna, nenormalna pitanja. Da, ne, ja ne znam šta si smislio i neću da odgovorim ovo nešto katastrofa. Da ti se niko ne pojavi na svadbi ili na sahrani? To je duboko pitanje. Pa nije za... ne znam. Pa na sahrani ti je već sve jedno. Na svadbi treba bude zabava. Pa ne treba da ih bude dosta na sahrani da slave što me nema. Pa ne znam iskreno, za svadbu mi je valjda dovoljan samo partner i muž budući. Dobro, to si lepo. Budući muž? Pa, kad se budem davala nekada. Dobro, moram pričati o tome, u redu. Sergej. Pucaj.
Šta bi radije? Da procure unine nage fotke ili da je prevariš? Kako te našo, vidi. Ubote kao nožem. Nage fotke ne postoje. Ne, ne, da se, ovo su hipotetička pitanja. A hipotetička? Nađeš se u situaciji, šta bi radije? Da je prevariš ili da procure njene gole fotke? Ja sam baš mislio da će neko lagano pitanje posle ovog mene dozavati. Pa ne bi nikad prevare tako da je to drugo. Bolje da procure fotke. Bolje da procure. One cure. Svima su počele da cure. Pa svima cure te fotografije. E, tako sad, sad je kao da je to sad neko svetsko čudo kad se pojave fotografije na kojima neko malo ovako više obnaže. Pa šta sad, Bože moj, živ čovjek, pa šta sad? Tako je, živ čovjek. Pa nije ubio čovjek ako se slikao. Zato smo mi tu. Da je sramota biti go, goli pred kamerom. Pa bravo. Tako je. I da trčimo goli oko da se ubijemo. Mislim, šta sad, neće, ne može da se ubije ako su procurile fotke. Tako je. Pa nije ubio čoveka. Nije. Pa šta sad, jel, dir, jel nekom nadeo zlo što je go na fotografiji? Pa nije, pa doviđenja, prijatno, hvala. Apsolutno. Sve lažni moralisti. E, hvala, odgovorno ste i za mene. Mateo, šta bi radi jedan ogroman hit, ali da bude trash seljana ili nekoliko umerenih, ali da bude umetnički? Šta, neki? Amen, pitanje. Jedan hit, ali seljački, ali hit mega, dobro. Ili više umerenih, ali ono kao kulturiški. Ma da bude seljački hit, da svi znaju, čao. To je to. To je to. Pa pametno. Jovana. Slušam. Pucaj. Da li bi, šta bi radije? Jednog dana da osnovna škola koju si pohađala bude nazvana po tvom imenu dobro. I prezimu, ili da budeš vlasnica i urednica najgledanije televizije u Srbiji? Uf. Mrtva trka. Škola. Slušaj, s obzirom da sam se ja toliko napatila u toj školi i da je toliko traumu, bio bi red da makar ta škola jedan dobije i da po meni. Osnovno u Ljigu, da može u Ljigu. Kako? U Ljigu osnovna škola. U Ljigu. A ti, gde nisi bila ta generacija? Osnovi ili srednje? U osnovnoj školi Sava Kerković u Ljigu i to moram da razmislim. Ja sam bila u srednjoj gimnaziji opšte tipa. A ja nisam bio u gimnaziji. Ja sam u gimnaziji bila. A bio sam ovaj. Ne znam, nije tad ni birano, trebao sam budim u srednjoj, ali sam dobio dvojku na diplomsku. E, ne bude da izaberem da ime škole. Bravo, bravo. Meni je obrazovanje važno, iskreno ti kažem, i ja to propagiram u javnosti. Apsolutno se slažem. I ljute se na mene što mašem državnim diplomama, mahaću do smrti, rekla sam. Mahali bi oni da mogu, da imaju te diplome. Ne maše se s privatnim fakultetom, s takvim diplomama, maše se isključivo s državnim. Deca koja su završila državni fakultet u roku sa prosekom preko 9 znaju o čemu pričaju, o čemu ja pričam. I mahaću uvek. I doviđenje, prijatno, hvala. Mašite i vi, meni vi me ne smetate. Ako vam ja smetam, promenite kanal. Doviđenje. Tako je. Znači, državna veća je jača od privatne. Pa uvek. Nismo mi strana zemlja, pa da Oxford ili neki univerziteti drugi budu imaju privatni. Tako. Mi ipak živimo u Srbiji. Naši državni fakulteti su bolji od njihovih privatnih, jer ja imam drugaricu, Mašu, koja je bila student generacije, prosek 10.00, ona je bila Maša, prva. Maša diploma. Maša je sada i profesor na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu i bila je prva u Evropi u takmičenju u tužilaštvu. Prema tome, naš pravni fakultet može da stane na crtu svim svetskim. Molim lepo, tako je. To je to. Vuče, šta bi radije? Bio niži 15 cm ili duplo širi? A nemam gde niže da budem, brate, mili. Aj. Pa, na primjer, još niži 15 cm ili duplo širi? Bolje da budem širi. Posto, nema gde niže od ovoga. Ok. Uki. Koko, majko, moj. Dobro što ti tamo ište. Šta bi radije? Imala na ruci tetovažu Sergej Uki uokvirene u srcu ili leptira na zadnjici? Pa može obe, sve jedno. Kakav problem. Pa baš mi je sve jedno, nema problem. I okej ti da imaš i tu kao? Okej, mi je sve sa onom probodinom strelom. To je baš lepo, kao JNA nekad, lepo, bravo. Pa da. Još po jedno pitanje, Katarina, šta bi radije? Da imaš 15 kila viška ili potpuno ravni grudi i zadnjici? Imala sam 15, nisam 15, ali 10 sam možda imala. Ili imaš 15 kila viška ili potpuno ravni grudi i zadnjici. Šta biraš? Ja, isto mi je, ali ajde 10 kila više. Pa dobro, nije baš isto. Okej, Sergej, šta bi radije? Da ti Uki prevari sa ženom ili sa muškarcem? Da se desi, pričamo hipotetično. Ja sam malo, dobro, okej. Mnogo razmišljaš, što ti izračunaš, što ti izračunaš, ja 500 odgovora smislim. Hoćete vi mjesto mene da odgovorim? Pa neću, ali ajde. Onda sačkaj da sam sačkaj. Žena. Pa sa ženom, ajde, nekako blakše podnije. To ti kaže. Mateo, šta bi radije? Bio s najružnijom ženom na planeti, a voleo iskreno, ili bio sa najlepšom ikada, ali bez prevelike ljubavi?
Ho, to je dobro pitanje. Na prvo pitanje mogu da dam odgovor. Šta bi ti odgovore za mene? Ajde ti odgovar, nemoj mene više majke. Pa šta ja znam, iskreno mislim... Čekaj, šta je bilo prvo pitanje? Da li bi radije bio da li bi radije s najružnijom ženom na planeti, ali je voleo iskreno ili bio s najlepšom ikada bez prevelike ljubavi? Ja mislim da ne postoji ružna žena, sve su žene lijepe na njezin način, tako da bitno je da je iskrena ljubav. Dobro, bravo. Jovana, šta bi radije? Loš seks do kraja života ili da ga nemaš uopšte? Joj, Bože. Jedno i drugo je potpuno tragično. Gde me nađe s tim pitanjem, ti znaš koliko je meni seks važan, realno. Pa ne, ali ti se kasno desio koliko sam ja pročitao. Jeste, kasno, 24. Jesi nadoknadila? E, slušaj, pa i nisam, znaš, nisam ja tip koji voli da menja. Ja kad se zaljubim nekog, meni se taj sviđa i to je to. Meni je poverenje važno, znaš, ja sam ti taj malo starinski tip, iako uopšte tako ne izgledam, ljudi... Gledajte moje klipove, znaš, ja sam opuštenija, ja imam mnogo prijatelja, muškarci su mi uglavnom prijatelji, mi otvoreno pričamo o seksu, ja sam njima psihoterapeut, dođem nekim mojim prijateljima. I onda ljudi kad tako vide da sam ja opušten i da otvoreno pričam o tim stvarima, jer prosto ja smatram da otvoreno treba pričati o seksu, onda oni, znaš, misle da je to tako, ali suprotno je skroz, ja imam dole katanac. Samo otključavaju posebni. A kakve klipove imaš? Evo raz. Ozbiljno, da, da. Samo posebni otključaju. A jeste, ja moram da volim čoveka da bih mogla da... Apsolutno, pa to je žena. Jer ne vredi, ja ne bih mogla da budem sa nekim da ga ne volim. Jednostavno, to ne bi bila ja. Jer ja to radim dušom. Ja sam umetnik i u krevetu kao i u poslu. Jovana, ja... To napeto zvuči. Verujem u to maksimalno i to se vidi, energija koju ti emituješ i ovako i na poslu, naročito na klipovima, ti se ne libiš da se snimiš kako vežbaš, kako igraš. Misliš da emitujem seksualnost? Da. Da, slažem se sa tobom i ponosim se sa tim jer mislim da je sve više i više frigidni žena i da je to propast. Žena treba da bude seksualna i da na jedan lep, elegantan način to prikazuje i da onako, kako ti kažem, bude erotična, ali na jedan... Sofisticiran način. Sofisticirani šmekerski način. O tome pričamo. A da bom. Bravo. Vuče, pošto si svašta pričao, šta bi radije? Da, dođeš u situaciju, sve se izmeni, nestane vreme, ovo ono. Radije, da li bi radije ponovo bio s Kijom ili sa Tijanom Ajfom? S Tijanom Ajfom. S Tijanom Ajfom? Da, Tijan Ajfom je car. Tijan Ajfom je jedan drug, prijatelj, brat. Šta god, kako god, to je jedna jako kvalitetna osoba, šta god ljudi pričali za nju, ona je ona ozbiljna drugačina i u vatru bi skočila za osobu koju voli, koju poštuje. Tako da ti je veliki poziv za Tijanu Ajfom, to je to jedna ljudina. Hvala. Uki, pazi sad, ovo je baš teško pitanje. Hvala. Da li bi radije otišla 200 godina u prošlost? Dobro. I saznala da su ti preci krali novac iz crkve? Ili otišla 100 godina u budućnost i saznala da su tvoji naslednici ukinuli TikTok i YouTube u svetu? Otišla 100 godina u budućnost i nagradila ih. Čekaj, ti bi nagradila ove što su ukinuli TikTok od koje je tebe proslavio? Da. Pa to je malo čudno. Jeste. Hoćeš da kažem. Iskreno, u neku ruku je razumem. Sve umeđi mene je malo čudno. Pa šta, ti ne voliš TikTok i ukinula bi ga? Pa ne, volim ga, mislim, svejedno mi je. Sve jedno. Pa nemam neku ljubav prema TikToku. Dobro, okej, pa ne kao društvenim mrežama. Dobro, u redu. Meni nikad nije sve jedno ništa. Sad ću da ti pita par ozbiljnih stvari, vidjet ćemo sad kada ću da primjerim. Pre toga idemo na sponzore. Tijana, dobroveče, imam broj tvojeg dečka, sad muža obrisat ću ako hoćeš. Ne, okej, ne moramo da se bijemo. Skroz okej, skroz okej. Imam i tvojeg dečka. Bolje da obrišite grupe koje imate. To nemam ništa protiv. To je tačno. To je okej. E, samo pre naših sponzora ja bih voljela da učinimo jednu lepu stvar za jednog malog dečka, da Boško pobedi i da pošaljemo svi 10-32 na 30-30. To je nama stvarno ništa, a njemu će baš da znači, ako nije problem. E, možda ponoviš 10? 32 na 30-30. A sad ću onda da pošaljem. Ajde, da uradimo to. Ja sam već poslala, poslaćemo poslala. Tako je. Naravno, naši dragi sponzori, dok vi ostali šaljete poruke, Metro obuća i ovog utorka sa nama imaju novu kolekciju. Pogledajte njihovom sajtu ili Instagram profilu i izaberite nešto iz nove kolekcije. Zinamik
je stvar koju mi popijem uvod pred emisiju na prirodnoj bazi i odlična za koncentraciju, jednu kesicu ili jednu tabletu dnevno. Ovo Jovana, još kad ti dam pred emisiju, vidi. E šta je to, kaži mi? Vidi, sjajna stvar, koncentracija, fokus na bazi, lista manga, možda budeš 6-8 sati ti koncentracija, top učiš, duga vožnja. Uopšte kad imamo problema, ako smo zaboravili, to sjajna stvar. Znaš što, to mi treba za emisiju, jer ja stvarno baš... Ne, pa treba za fokus, da budeš još koncentrisani. Soccerbet, naši dragi prijatelji, i ovog puta su sa nama. Kasnije ćemo odigrati soccer pong. Mislim da će to Kaća i Jovana odigrati. Nekog da obradujemo, postavite njihov Instagram profil i sve već znate kako se igramo. A za naše drage goste imamo ove poklon vouchere kao i svake emisije. Tako je. Skini Max, ko treba da dovede svoju liniju u red, skini maksimalno za jako kratak period i dovedite... Za 20 dana do 10 kilograma, toliko je popularno, evo, ukrali su mi ono moje da se QR kod i preko telefona imate one provetice ludilo. Jeste, i oni vam pričaju šta, koji dan treba da popijete. Ana Life bolnica, sve što pomislite, oni imaju od estetske hirurgije, preko fizio nekih terapija, sve, bukvalno. I za muškarce, i za žene. Šta je to? Ček, mogu da pipnem? Možeš. Mogu da... Nisam nikad pipala te silikone. Su to silikoni? Da. Zamisli kako muškarcima koji pipaju silikon. Pa ne pipa baš direktno, ide preko kože, ali je ovaj... Ne smem previše da pipam. Pipaj slobodno, jesi razmišljala o tome? O ovome? Ne, imam svoje prirode. Ne, znam, nego pipa. Žene vole danas, brate. Ali slušaj, samo da ti kažem, da nemam da. Zašto da ne? Ja sam pobornik tih estetskih operacija u smislu da žena izgleda lepo, da bude onako, da bude prirodno lepa i da se ne vidi da je ništa radila, znaš. A ne treba da se uzima primjer one koje prepumpaju sve na sebi i užasno izgledaju. Ja volim da žena bude lepa, da bude, da sija, znaš. Ali mislim da je najbolji recept kada je zadovoljna, da zadovoljna žena sija. Tako je, apsolutno se slažem. Najljepše je ko žene osmijeh, to je najljepše. Jeste. Mateo, ali ćeš da simpatije skupiš večeras ko žena, ja ne mogu da vidim. To je, slažem se, najvažnije je ko žena, majka, lijep osmijeh, lijepe zube. Slušaj, na takve frajere žene padaju. To što si sad rekao da je svaka žena lepa na svoj način, ja te pomno slušam. A to je 100%, ja stojim iza toga. A ja se ne slažem sa tim, Boga mi. A zašto? S čim se ti slažeš? Pa čisto da isprovociram nju da nisu sve žene lepe. I onako će me pljuvati poslije na klipovima, tako da moraš nešto da daš, naravno. Baterijal, sraza bolja. Idemo dalje, biota intima, svi znate šta je to, to je probiotik za nas žene. Rešava crevni, urinalni i vaginalni trakt. Samo jedna kapsula dnevno je dovoljna da budete perfektno zdrave. Comtrade i Tesla uređaji su zaduženi večeras da ovde bude zdrav i čist prečišćen vazduh. Koliko neko ima problema sa nekom alergijom, idealan je za vaše domove. VTF Radio, Globatel, Waikiki, ukoliko želite da se obučete kao ognjenamidžić, na primer. LCW.com može sve i online. Tako je, Afrička šljiva, Pink taksi, sa njima stižete svuda na vreme, imamo poklon vouchere. Svi dobijate dva besplatna vouchera na teritoriju grada Beograda. Wizard je naravno zadužen za ovu rasvetu ovde i led ekrane u našem studiju, kao i uvek, i Cargo Butler. Tako je. Mislim da smo sve rekli. Jesmo, e sad prvo Kaća, nešto na telefonu, s kim se dopisuješ?